Zdravo, moje ime je Nemanja Boričić i dobrodošli na moj YouTube kanal. Ukoliko ste zainteresovani za neku od knjiga koje se nalaze trenutno pred vama, možete ih dobiti i na poklon tako što ćete mi poslati svoje podatke na mail riznicablagodati@gmail.com. A ukoliko već to niste učinili, možete zapratiti moj YouTube kanal.